Dobar dan, ovo je Život u trendu. Evo nas u pozorištu, ali povodom poezije, koju govore naši najpoznatiji muzičari, ali i glumci i pesnici. Bićemo zaista u lepom društvu i raznovrsnom društvu u raznim segmentima ove naše današnje emisije. A na samom početku htela bih da vam preporučim poeziju, naročito ako ste tužni ili ako im je neuzvraćena ljubav. Mnogi odu u kafanu, a možda biste pravu utehu zapravo zaista našli u antologiji srpske savremene poezije, naročito ako znate da iza nje stoji glumac Lazar Ristovski. Ja sam odavno prestao da čekam inspiraciju. Ja sam šokiran bio kada ste mi pustili sve ove ovde snimike. Nisam pisao poeziju uopšte. Mislim da sam mlad pesnik. Bila sam zaljubljena u Bajagu. To je teško u svako vreme. Koji se zove sasvim slučajno ljubavni partner. U stvari BMW nije ni postojao. Umreti poznat. To je slučaj sa ženskom populacijom. Zajedno smo ih vaspitavali. Konkretno govorim sa jednoj mami. Ovde su ipak muškarci Balkanci. Da poverenja nigde nema. Mi skompleksirane budale. Bio sam jednom nogom vamo, a drugom tamo. U čemu je tajna tvog uspeha kod muškaraca? Antologija ljubavne poezije srpske povod je koji nas je doveo u Zvezdara teatar i upravo je Lazar Ristovski jedan od dvojice ljudi koji su taj izbor napravili sa gospodinom Božom Koprivicom. Pa Lazo, je li bilo teško? Je li vi inače rado čitate poeziju? Pa možda ako je tako, možda ste već imali mnogo favorita. Ja mislim da smo i Božo i ja ovu poeziju spremali ceo život i mi smo spojili te dve svoje energije, ta dva svoja života u poeziji i u fudbalu, pošto zajedno igramo fudbal. I mislim još uvek igrate fudbal. Pa još uvek. Svaka čast. Ali Boga mi je neću dugo. Tvrdiš da sticajem okolnosti, imamo različite sklonosti, veliki si borac protiv sebe same, dosadan ti život ako nema drame. Boro, da li ste se iznenadili ili ste očekivali da se nađete u jednoj antologiji srpske poezije u izboru Lazara Ristovskog i Bože Koprivice? Pa iznenadio me malo Lazar Ristovski kada me pozvao i rekao da sam ušao u antologiju srpske poezije i hvala mu na tome. Ušao sam u jedan broj antologija, moram neskromno da priznam. Socijalni slučaj pred vratima WC-a, rekao je pa dinara druže, dva dinara druže. Po njihovom izboru to je pesma Dva dinara druže, a koja bi to pesma, da li biste vi uopšte mogli da napravite izbor iz svih svojih pesama? Da neko vas pitao. Ne bih mogao da napravim izbor, naročito ne ljubavnih pesama, ali ako bih bio primoran da ga pravim, sa zadovoljstvom bih stavio u antologiju sve pesme sa najljubavnijeg albuma koje sam ikad napravio, posvećenog mojoj supruzi Aleksandri, koji se zove Minus sa njom. Kada bi bila kraj mene sada, godinu dajem za minut sa njom. Kada se kaže antologija poezije, pretpostavljam da bi onda svako ko ikada išao u školu očekivao isključivo pesnike velikog formata koje smo nekada izučavali, pa eto u najmanju ruku Lazu Kostića ili Disa. Ali Nele, ti si sam rekao da si se iznenadio što si se našao u antologiji s obzirom na to da baš nisi puno pisao ljubavnu poeziju. Nisam pisao poeziju uopšte. Jer kad me Laza zvao i kad je rekao da bi oni volili da uzmu jednu moju pjesmu za tu antologiju, ja sam ovo, ko što sam rekao, ja sam mislio da me zajebava. A što se tiče izbora pjesama, citirao bih mog kolegu Zdravka Čolića, ja tu ništa ne diram. Čak i Bajaga i Bora su pod navodnim znacima ozbiljnije poete od mene. Oni imaju tu vrstu ekonomičnosti koju pjesnik mora da ima. Moje pjesme su kabaste, škripe na sve strane. Čingi, ringi, buba, maro, cikni je, šuži je, ajde, moli, voj, romeca. Koliko je poezija značila u tvom životu, recimo i u životu tvoje generacije? Rekla bih da danas više ljudi, mladi, uopšte ne razmišljaju o poeziji, da se i ne obraćaju stihom jedan drugog, da se ne prepoznaju u svemu tome. Pa ima onih u pjesmama, starim pjesmama zabranjenog pušenja, možete to da primijetite. Naprimjer, koliko je ta filozofija i poezija bila bitna čak i djevojkama. Ako uzmete pjesmu Djevojčice kojima mirše koža,
tu stoji stih u kome on kaže da je ovaj što ima bradu nije toliko zajeban kao on. U naše doba poezija imala ozbiljnu, poez bila ozbiljna kategorija i djevojke su više volile nekoga ko zna na pamet Nerudu nego nekoga ko vozi BMW. U stvari BMW nije ni postojao. Da je postojao, možda bi Neruda opao. Poeziju je u 20. vijeku udavila njena sestra, muzika. Čovjek vrlo brzo, za možda 40-50 godina, shvatiti da je čitava ta informatička revolucija koja je koja nam je donijela kompjutere, internetove i čuda, u stvari samo čor sokak u kome ti nalaziš vrijeme da ne otkriješ svoje srce. Za 50 godina će ljudi ponovo se vratiti na to da je srce bitnije od tehnologije. I Nela, još samo jedno pitanje, kako si imao si zdravstvene probleme protekle godine, nadam se da si se oporavio. Bilo je jako uzbudljivo. Bio sam, a ponovo si otkrio svoje srce. Bio sam jednom nogom vamo, a drugom tamo. A sad sam okej, okay, sad mislim da još uvijek sam pod ručnom, ali što se sami nalaza tiče, što se tiče mog zdravlja, bolje stojim nego kad sam išao u gimnaziju. Želim ti dobro zdravlje. Hvala. I dobru inspiraciju. Hvala. Prijatno. Ja bih rekao, dobar večer, Cveto, s dopuštenjem. Malo bih prošetao. Da li zbog mene, da li zbog žaketa, prevari se i pristade Cveta. Poezija je izraz dubokih osjećanja. Da li ste vi svoje osjećanja nekada u prošlosti ili to i dan danas činite, izražavali kroz poeziju u smislu da nekome recitujete nečiju pesmu, da mu pokažete ljubav ili da mu se u znak izvinjenja ili u znak bilo kakve prilike? Pa, ja sam to radio, kao što su mnogi to radili, uz svoje pesme. Međutim, ja, pošto još uvijek pišem pesme, mislim da sam mlad pesnik, pa neću početi još da objavljujem, ali... Kad prestanete da igrate fudbal, onda. Da, ali jesam, naravno, ja kao i mnogi kroz poeziju izjavljivao i ljubav, ili možda čak i mržnju ako treba, ili neka specifična ili specijalna raspoloženja. Jer šta je poezija? Poezija je sublimacija ljudske misli. Mislim da je ponekad jedna pesma dovoljna da bude čitav roman. Ili možda jedan stih, samo jedan stih u jednoj pesmi govori više nego čitav roman. Mila sam Mila i uči i đaku, prečasnom popu, peri crkvenjaku. Takav se rodiš, ne znaš, reći neću. Danica Ristovski, ovde na promociji antologije ljubavne poezije srpske, iza koje stoji vaš suprug Lazar Ristovski. Pa kažite mi, da li se on vama nekada obraćao poezijom? Da li je on u suštini poetska duša? Jer ovako gledajući ga u ovim ulogama, onako odaje utisak jednog robustnog muškarca, pa možda čak i Balkanca. Pa niste vi to dobro videli. On kroz svaku svoju ulogu provuče i... poetičnost i duhovitost i ozbiljnost i jednu i ta mešavina svega toga, to je njegova priroda. Tako da ja živim u tome svakoga dana i evo, uživam. Kajan ti ljubim prečiste skute, Santa Maria de la Salute. Ko je vaša omiljena pesma? Laza Kostić i pesma Santa Maria della Salute. To je nešto što je uzbuđujuće do te mere. U njoj su razni životi, u njoj je i ljubav i smrt zajedno. U njoj je i sila i slabost zajedno. U njoj je taj dualitet, te dvopolnosti su u toj pesmi toliko izražene da ona prosto lomi čitoca. Sve je to davno peplo i prah, na ugod živu pakosti žute Santa Maria della Salute. Momčilo Bajagić Bajaga, verovatno po mišljenju mnogih naših gledalaca, je možda jedan od najpoznatijih pesnika domaćih, s obzirom na to da si ti zapravo svoju poeziju otpevao. Pa da, kako razmišljaš o ovoj savremenoj antologiji u kojoj si sam našao? Pa to je velika čast, svakako. Kad se nađete, mislim, ne sam ni da spomenem koja se imena nalaze u antologiji, u zadnjih 200-300 godina Laza i Božo su me stavili u zbirku sa ljudima čije sam ja pesme čitao u osnovnoj školi, u srednjoj školi i to, tako da je to stvarno veliki kompliment. Dobro je kad vidiš da je pozorište puno i da ima ljudi, a da je poezija, da je napolje, ne znam, -10 i da je sneg do kolena. To je stvarno velika stvar. Voz,
ospani voz za Harkov, Gome, Leningrad. Znam da je umetnicima uvek teško da se odluče za neko svoje omiljeno delo, a da si ti birao pesmu koja će ući u ovu antologiju, ušla je pesma Voz. Koja bi to pesma bila po tvom izboru iz tvog opusa? Pa teško bi ja izabrao. Ja mislim da to i nije loše i obično drugi ljudi rade te. Ovaj. I kad čovjek radi sam svoju, što ja imam nameru da izdam, evo, jedno bi volao da izdam jednu zbirku svih onako najboljih pesama koje sam napisao, sigurno bi konsultovao neke ljude. Ja ne bi mogao da budem objektivan i izabrao bi sigurno 10 pesama. Neće moći nikada ologaj hartija i svi ruski poštari ne mogu ti odneti. Koliko misliš da je danas ljudima važna poezija? Čini mi se da smo pobegli od poezije u neku stvarnost. Ne, poezija uopšte nije važna. Mislim, ljudima je poezija totalno nebitna, većine ljudi, ali ona se na neki volšeban način održava, pa neki put me oduševi kad čak i u nekoj glupoj reklami čujem parče, ono mali neki komadić poezije. Mi smo ti onako kao i Rusi, mislim, Rusi isto vole poeziju, slovenski narod i ono vole poeziju i u ovoj uvijek smo imali dobre pesnike i evo večeras se stvarno moglo čuti odličnih pesama stvarno raznih generacija. Nije vodka rakija, mada noćas udara. Tvoja poezija koja se čuje u tvojoj muzici zaista je ušla u klasiku i u evergreen, a kako ti se čini savremena naša muzika i stihovi koji je prate? Ima li tu poezije? Da, pa ima po nekim bendovima, evo recimo moram stvarno da pohvalim ovaj, šta mi se najviše svidalo u poslednje vreme baš u smislu teksta, ova grupa Vibrator Rickverc osjeća strašnu bol, a neko nema ni to. A u kući prazan je sto, a neko nema ni to. Toliko dugo si na sceni, da li ti je ponekad teško da nađeš inspiraciju i da pišeš pesmu i muziku? Pa ja sam odavno prestao da čekam inspiraciju. To je baš kad si mnogo ono, mladi na početku karijere možeš da čekaš inspiraciju. Onda sam shvatio da ako čekam da sam do sad samo čekao inspiraciju, možda bi napisao 6-7 pesama do sad. A ovako se trudim da radim ono, svaki dan sa promenljivim rezultatima, da budem objektivan prema sebi, da ono što mislim da ne valja odbacujem, a da ono što čini mi se da valja, ovaj, da na tome radim dalje i to je jedina fora. Ako treba da je kraj, neka se odmah desi. Kada si mi već učinio čast da mi daš ovaj mini intervju za emisiju Život u trendu, moram da te pitam kao zaista jednog od najuspešnijih i najslušanijih naših muzičara i možda ličnosti iz javnog posla uopšte, koji bi bio tvoj recept za uspeh? Pa ja ne znam. Ne, od toga si mi već rekao, mora da se radi svakog dana. Mora da se radi svakog dana, ne znam, neki, znači mora da mnogo voliš to što radiš. I da ti to pričinjava zadovoljstvo, jer stvarno ja sigurno profesionalno sviram preko 30 godina i da ne volim to da radim, sigurno da ima i drugih poslova koji su možda manje naporni, a mogu da ti obezbede isti fazon života. Znači nije pitanje u uspehu u smislu novca, nego uspeh je u smislu onoga da je najveća sreća da možeš da radiš nešto što voliš da radiš i ja to zato radim. Imao sam sreću da eto mogu i da živim od tog posla koji volim, ali ja i da se ne bavim ovim profesionalno, ja bi se bavio amaterski tim jer to volim da radim. I to mi je onako potreba kao prosto ti uđe u metabolizam. Ako ovo bude kraj, znaću da nije ljubav. Pošto ste i producent i glumac i poeta i pisac, šta bi bio vaš recept za uspeh? Jedini recept koji mogu da dam, mada to naravno ne volim niti ne verujem da znam, ali ono što znam jeste rad. Dakle, samo radom, velikim, požrtvovanim radom i iskrenošću. Dakle, iskrenost i rad. Oni su često za umetnost ne samo neophodni, nego mislim da ako se govori o umetnosti i o uspehu umetnosti, onda je iskrenost nešto što se podrazumeva. Za sve drugo je rad, nažalost, i samo rad. Kad ste vi osetili da ste uspešni? Koliko je to vremena prošlo od kad ste počeli da glumite, recimo? Ja to ne mislim ni sad.
najozbiljnije vam to govorim, to zato što pred svaki novi posao, a i šta znači biti uspešan, to je pitanje. Šta to znači da vas narod prepoznaje, biti popularan, to je u ovoj zemlji bar lako. Biti popularan u ovoj zemlji je vrlo lako. To se događa ljudima za 24 sata da osvanu na naslovnim stranama i da ih posle naravno nema. Ali biti uspešan je možda umreti poznat. I ne umreti u pokušaju. Da. Ura, radili smo mi, više Tito nas je voleo nego sada vi. Ura, radili smo mi, više Tito nas je voleo. Revolucija! Pošto smo ovde u okruženju poezije i to ljubavne, i pošto nam je Lazar Istovski ovde sada praktično glavna zvezda kao priređivač sa Božom Koprivicom, njega nisam pitala za našu redovnu rubriku, ali zato pitam vas kao njegovu suprugu koja se verovatno mnogo više bavila vaspitanjem dok je on snimao i osvajao svet. Imamo redovnu rubriku Kako sam vaspitavana, kako vaspitavam. Vi imate dva sina, pa kako ste u tome uspeli? Zajedno smo ih vaspitavali. Ja sam se trudila da uvek budem prisutna i da se tačno zna šta je mamin posao, a kad tata ima glavnu reč. U svim važnim trenucima njihovog odrastanja, kada sam ja prepoznavala da moj autoritet nije dovoljan, baš zbog toga što vi kažete da je Lazar bio odsutan više nego ja, ja sam veoma otvoreno govorila, ja ne znam, izvolite, ne znam, hajde, sredi to. I obično ono što sam ja pokušavala da uradim opisno, da tako kažem, on je to veoma jednostavno rešavao i hvala mu na tome. Kako? Pa jednostavno rekao je, ne može, mora ovako i tačka. A već sad su to veliki momci, tu se sad postupa veoma oprezno. Jesu deca krenula u muziku? Pa i jesu i nisu, mislim, a i deca više nisu baš ni tako deca, jedan sina studenta koji je jedne druge godine faksa i on je krenuo u neke druge vode, ali isto ima veze s umetnošću, a čerka mi je osmi razreda i ona peva u Beogradskom glasu, tako da ima naravno veze s muzikom, jer imamo svi veze s muzikom kući. Rubrika Kako sam vaspitavana, kako vaspitavam. S obzirom na to da si ti jedan savremen otac koji imaš odraslu decu, jednog studenta i jednu učenicu osmog razreda, kakav je tvoj stav i da li je to danas teško u ovo vreme i u ovom društvu? To je teško u svako vreme. A različiti su sistemi, ali različiti su načini kako ko vaspitava decu. Ja mislim da je potrebno puno ljubavi, a za ostalo sve da nekako se nauči ono što ne znaš, naučiš, pitaš ljude, pa, ali i mislim da ako dovoljno pažnje posvetiš i ljubavi deci, da ti se to negde posle vrati i da deca to ukapiraju. Ja sam to video od svojih roditelja, pa sam onda i na svoju decu preneo. Ponekad i zažalim što sam žensko. Ja sam šokiran bio kada ste mi pustili sve ove ovde snimike. I onda ih varaju. I nisu sve žene iste. Konkretno govorim sad jednoj mami. Ovde su ipak muškarci Balkanci. Da poverenja nigde nema. Mi skompleksirane budale. Ovo su radio talasi. U čemu je tajna tvog uspeha kod muškaraca? Podmlađivanje i borba protiv starenja, stara je koliko i samo čovečanstvo, pa zato molimo vas za malo pažnje, jer ćemo u društvu doktorke Marte Terzić saznati o još nekim novim detaljima. Da li su ti dermalni roleri i ostale metode koje primenjujete u ordinaciji doktor Terzić u službi prirodnih preparata i nešto sasvim prirodno ili šta? Dermalni roleri predstavljaju prirodno sredstvo podmlađivanja kože. Zapravo oni dovode do pojačane neokolagenaze, zapravo produkcije kolagena, koji je vrlo bitan za kvalitet kože. Ovako izgleda roler. To su znači mikroiglice, 192 postoje. I one prave ta mikrooštećenja kože koja će potaći kožu na prirodnu regeneraciju i stimulisati je da pokuša da se izbori sa ovim posljedicama, sa tri porođaja. Da. Poenta je da celu kožu izrolamo.
Dobro, znači ovim dermalnim rolerima se zapravo bocka koža. Tako da je. Da bi se natarala da se sama obnavlja jeste, i regeneriše. Jeste. Onda se aplikuju preparati, rekli smo, koji će ovi pomoći koži takođe da krene još bolje da se regeneriše. Ovo su faktori rasta koji ovi su, evo, crvene boje, kao serum se koriste, ne treba velika količina, oni su zaista jedno moćno sredstvo. Faktori rasta koji su sintetisani od humanih resursa, to su prirodni proteini koji inače postoje u našoj koži. Da smanjujemo bore, da smanjujemo ožiljke od akni, takođe se strije mogu smanjiti, uopšte kvalitet kože kao takav. Kada aplikujemo faktore rasta, pomoću ovih mikroperforacija kože koje smo napravili sa dermalnim rollerima, faktori rasta kao prirodna substanca koja nama nedostaje u koži, prodiru dublje, mi ih dodamo kao tako i samim tim stimulišemo regeneraciju kože na mnogo bolji način i zaista su efekti vrlo, vrlo lepi. Dakle, ako praktikujemo radiotalase, hemijske pilinge i dermalne rolere, ne treba da se brinemo za izgled naše kože, odnosno zaista ćemo podstaći naš kolagen da se luči i odložit ćemo maksimalno starenje ili ovaj odlazak na neki facelifting u dalekoj budućnosti. Dakle, pokazat ću vam tehniku rada hemijskog pilinga. Ona će nakon par dana imati blago perutanje ove lice. To je sve što se očekuje od reakcije kože. Evo, njoj se kože. Već peruta, pošto je ovo drugi put. Ovo je drugi put, to jeste. To znači tako blago perutanje blago koje perutanje. Obnavlja podmlađuje kožu. Tako je. I sa tim skidanjem površnog sloja kože, koža se takođe stimuliše na regeneraciju. Koža zaista postane jedrija, pore se suze, velike pigmentacije se ne mogu pilinzima potpuno ukloniti, ali se značajno mogu ublažiti. Ove sitne pigmentacije se mogu skloniti. Znači, koža postaje ujednačenija što se boje tiče, što se kvaliteta tiče, jedrija, blistavija. Ima pilinga koji su super i kod blažih formi akni. Marta, na koji način ćete da uklonite te bradavice na stopalu dečaka? Terapija izbora za bradavice ovog tipa je tečni azot. Zato što je minimalno izgled, pogotovo za decu ovog uzrasta kada, koja ne mogu da trpe bol. Ovaj aparat aplikuje tečni azot, koji je stara stvar u dermatologiji. Ali je vrlo bitno da je sad novina u cijeloj ovoj priči je da je napravljen u novoj formi i da na taj način omogućuje bolje fokusiranje samog tečnog azota. Može se koristiti za uklanjanje ovakvih bradavica, može da se koristi za uklanjanje genitalnih bradavica, za uklanjanje keratoza, na primjer, takođe ovi na telu. Doktorka, čime sada uklanjate ove virusne bradavice sa vrata? Ovo su radiotalasi. Znači, metoda, evo ovde jedne malo veće promjene, čisto da se vidi, sad smo skidali ove sit. Radiotalasi. Jedna moćna metoda kojom se, evo, ovo je gotovo. I ovo će apsolutno da zaraste bez ikakvih problema, ovi, znači, bez ikakvog ožiljka. Ma da, vrlo kratko, efektno, bez komforno za pacijente. Nema krvi, nema ožiljaka. Evo, vidite kako nestaju. Potpuno fenomenalno i brzo. Naša ordinacija se, pored estetske dermatologije, o kojoj smo dosta pričale, u okviru čega radimo epilaciju laserom, hemijske pilinge, upotrebu rolera sa faktorima rasta, kao i hijaluronske filere, zaista potpuno paralelno bavi i dermatologijom klasičnom. Dugi niz godina ja se bavim lečenjem akni, tako da tu primenjujem različite dermatološke pristupe. Dosta se bavimo i venerologijom, uklanjanjem bolnih bradavica. I naravno, tu smo za sve druge bolesti kože, za dijagnostiku i lečenje kožnih i polnih bolesti. Ovo je Život u trendu i sa nama jedna fantastična danas sa nama jedna fantastična kuvarica. Hvala lepa, Snežana, dobar dan. Dobar svim gledalcima. Milena Ćeranić, šalim se, jedna veoma popularna i aktuelna, pored toga lepa i zgodna mlada dama, pevačica, ekskluzivac City Recordsa. E, to je zato što smo bile zajedno u emisiji ili... Jesi, u emisiji Shopping Holičarke, da. Hvala ti puno. Sa nama je i Milan Štrbac, koji će da nam pomogne, odnosno da pomogne Mileni da se pokaže što bolje u kuhinji. S obzirom na to da imaš 26 godina nepunih, verovatno. Da, 26 ovaj, za mesec i po dana. Možda je to trenutak u kome još uvek ovaj... Pa ne vodim računa, naravno da ne vodim računa s obzirom na to da živim život kakav nije normalan, jel te, s obzirom na prirodu mog posla i bavim se noćnim životom i uglavnom, ajde da kažem, večeravam posle tri, negde oko četiri, a ručak mi bude oko devet uveče, da bi mogla da funkcionišem.
Dvadesete gazim, dobro mi je sasvim. Dragi gledalci, ja sam ovaj specijalitet već probala i spremala, ali Milena još nije. Međutim, pošto Milena ima mnogo lepo namanikirane nokte, ja ne bih voljela da odseče ovaj Swarovski kristal dok bude seckala piletinu. Ne, ja želim samo da razbijem predrasudu. Snežana, nemojte tako. Želim samo da razbijem predrasudu. Devojke sa ovakvim noktima umeju jako dobro da prave svašta od hrane i generalno od jela. I uspevala sam ja da seckam svašta, nešto i šargarepu. Eko, čekaj, jedan Swarovski ti je spao sa nokta, pa ti je zalepio, ti se zanosić. Ne mogu nikako da ga skinem. Milene, čekamo naš obrok na udobnijem mestu. Milena, nećemo... Vrlo rado ćemo ga začekati. Da nešto ne pokvarimo u kuhinji. Da. Dobre domaći. Bolje će on to. Ja sam to što jesam, pitoma i pesna. Ja sam to što jesam, pitoma i pesna. Milena Ćeranić danas sa nama u emisiji Život u trendu. Morat ćemo da budemo brze u intervju kako ti se ne bi ohladila piletina. Ja se nadam da ću biti koncentrisana na pitanja. Kad doručkuješ? Ako ručaš u 9 uveče? Pa doručkujem negde, otprilike oko 5. Aha, 4. Dobro, znači da ti sad rano za doručak, okej. Okay. Koliko ima sad? Pa ovo, osam htjela da ustanem malo ranije tebe da ispoštujem, inače bih spavala sada. Šta bi drugo radila? Ti imaš 26, onako u punom si zamahu svoje profesionalne karijere, ali ujedno imaš i takav posao gde si stalno okružena i nekim fanovima, obožavaocima, koji mogu neki put da budu i prijatni, neprijatni, nepristojni. U stvari, možda bolje te pitam pre kakvi su muškarci kad recimo nastupaš u nekom klubu. Da li te startuju, saleću, dobacuju, šalju pića ili već sve sačekuju ispred? Pa bilo bi strašno da to ne rade. Onda bi se zapitala i stvarno bi pomislila da ne vredim ničemu. Ali s obzirom na to da ih je i previše, Bogu hvala, onda imam jako, jako lepo mišljenje o sebi. Uglavnom su to prijatni ljudi i ne verujem ja baš nešto da se bilo ko usuđuje da priđe sa nekom nepristojnom ponudom ili šta je znam, da bude nepristojan sam po sebi. Dešava se, ali automatski bude ograđen od svega. Ti si devojka bez dlake na jeziku, koliko mi se čini. Apsolutno. Da li je neki od obožavalaca i udvarača uspeo da osvoji tvoje srce? Mislim na one koji su iz redova publike. Neverovatno, ali istinito, mog sadašnjeg dečka sam upoznala na mom nastupu, što mi je bilo jako neverovatno, jer mi je bilo, imala sam neku svoju viziju i neki svoj princip da odem, odradim svoje, odem kući i to je to. Ko hoće da se upozna, može da nađe broj telefona, pa možda ako se posreći nekad. Međutim, on mi je prišao na mom nastupu i bio jako interesantan i uspeo je da padnem na njegov šarom. Ali mediji još nisu uspeli da otkriju njegov identitet. Da, naravno, i ako se ja budem pitala, a pitam se, neće ni otkriti. To znači da kad budete izlazili u grad, on će se maskirati u neku plavušu i glumići tvoju drugaricu? Ne, pa nama nije potreban grad da bi se nas dvoje lepo proveli, tako da... A šta ako vam bude počeo da insistira da se eksponirate zajedno? Nema potreba. Možda će mu biti neprijatno da kaže, pa ti mene ne voliš, zašto me čuvaš u tajnosti? On vrlo, ja mislim da je to bi bilo strašno da bi mu izlazak sa mnom u grad rekao da ga volim. Kako muškarci koji su sa tobom, znači u emocijama, reaguju na tvoj posao i na te tvoje nastupe? Oni sigurno mnogo više drame oko svega toga koliko tebi obožavalaca po nastupu može da priđe i da ostavi svoj broj telefona, nego što se to stvarno desi. Ja sam imala generalno jedan problem inače u vezama. Ja želim da budem veliki drug i veliki prijatelj i sve ono što mi se dešava i na nastupima i van nastupa želim da podelim sa tim mojim prijateljem koji se zove sasvim slučajno ljubavni partner. Ali nekako nisam imala sreće nikako u tome i nisu volili da slušaju o tome šta se meni dešava na nastupima i šta ja znam. Bilo je očigledno jer se dešavalo da prisustvuju u mom nastupu i da gledaju šta se sve radi, mada, s obzirom na moj stav,
A šta se sve radi? Ne, pa da priđu momci, pa da pošalju cveće, pa da pošalju, pokušaju da pošalju piće, inače pića ne primam. 20 gazi, dobro mi je sasvim, gde mi noge krenu, svi se okrenu. Ali u suštini mnogo im govori moj stav. I tako jednim delom postanu sigurni u mene, ali u suštini dobro je kad muškarac nije 100% siguran u ženu. Da. Viš, kad postane 100% siguran u ženu, ja mislim da sve gubi draži čar i da onda kao osvojio sam da, i baš da. Me briga, sad mogu da radim šta hoću. Vidiš kako, da se opusti. Kako si ti tako mlada došla do te velike istine o kojoj meni i dan danas pričaju. A ja nikako da ukapiram. Žene su romantičnije, ali muškarci se brže od njih zaljubljuju. Do ovog za mnoge neočekivanog zaključka došli su istraživači sa Univerziteta Pensilvanije. Psiholog Marisa Harrison, vođa istraživanja, kaže da su žene, kada je reč o ljubavi, pragmatičnije nego što se obično misli i u vezu retko ulaze bez razmišljanja. One lakše izražavaju svoje osjećanja, ali muškarci se lakše zaljubljuju. Osim toga, 3 puta brže verbalno izražavaju ljubav, dok su žene znatno obazrivije. Kako se ispostavilo, muškarci se zaljubljuju u roku od nekoliko nedelja, dok je ženama za to potrebno nekoliko meseci. Istraživači smatraju da bi razlog ovako brzog muškog zaljubljivanja mogao da bude seks, koji često izjednačavaju sa ljubavlju. Oni obično požele seks posle nekoliko nedelja zabavljanja, a žene vole da sačekaju malo duže. Pokazalo se i da muškarci znaju da li su zaljubljeni ili ne već posle drugog sastanka, a svaki četvrti je rekao da veruje u ljubav na prvi pogled i da im je potrebno samo par minuta da prepoznaju da li je žena ona prava. Žene su opreznije u pogledu osjećanja. Obično o njima razgovaraju sa prijateljima ili porodicom, čekajući da prođe najmanje mjesec dana da bi bile sigurne u svoje emocije. Osim što se brže zaljubljuje, muško srce se i češće slama. Većina anketiranih izjavila da im ljubav nije bila uzvraćena, pokazuju rezultati studije objavljene u časopisu Društvena psihologija. Doktorka, ja sam šokiran bio kada ste mi pustili sve ove ovde snimike. Prosto ne mogu da verujem kakve patološke promjene mogu da dozvole ljudi sebi na svojim stopalima. Oni sigurno ne bi došli do ove faze da su imali informaciju da neko radi upravo i takve probleme vezane za stopala. Podologije su upravo razvili iz tih razloga, znači to je jedna potpuno nova grana medicine i ja bih voljela da kroz ovaj prilog gledaoci shvate da mnogi problemi za koje smatraju da su neizlečivi ili da se jednostavno treba pomiriti sa njima, da je to tako, da su ti problemi rešivi i to ono što deluje vrlo čudno za sve pacijente, to je da su sve te podološke intervencije bezbolne, beskrvne i vrlo efikasne. Kažite mi, usred čega nastaju najčešće evo, ovakve neke komplikacije? I najčešće se radi o lošem izboru obuće i takva tesna obuća koja je diktirana modnim trendovima vrlo često dovodi recimo do razvoja kurijeg oka, to je slučaj sa ženskom populacijom. Međutim, mnoge sportske aktivnosti, sportisti koji su profesionalni, znači usmereni na duge treninge, na nemogućnost sprovođenja adekvatne higijene i zaštite stopala, kod njih se razvija jedna druga patologija, na primjer gljivične promjene na stopalima, takozvano atletsko stopalo. Zatim sa godinama dolazi do degenerativnih promjena na koštanom sistemu, pa se opet taj koštani sistem sa unutrašnje strane, znači ispod kože, javlja kao provokativni faktor koji zajedno sa pritiskom cipele sa spoljašnje strane dovodi do nekih drugih promjena. Neadekvatna higijena i zablude oko sprovođenja higijene, znači da se noge peru, a ne suše, već se spontano suše, opet stvaraju mogućnost za razvoj gljivičnih infekcija. Tako da kažem, razlozi su različiti, ali je vrlo važno da se sve te promjene mogu rešiti i da ih treba rešavati adekvatno u samom začetku. Jedan urastao nokat možemo rešiti samo jednom intervencijom, ali ako ste dozvolili da sem tog urastanja nokta dođe i do pojave granulacije, znači onog živog mesa, kako bi narod rekao, oko nokatne ploče, onda vam je jasno da će trebati mnogo više vremena da bi se problem sanirao u potpunosti. Ljudi prosto mora da prihvate pedikir kao jednu svakodnevnu, znači naviku, i da jednom mesečno idu na stručni, profesionalni pedikir ili takozvani medicinski pedikir, gde će u rukama stručnjaka svaka promjena biti evidentirana. Znači, prosto ne smeju dozvoliti da dođe do stvaranja kurijeg oka, jer recimo kako kurije oko nastaje? Tako što se stvara jedno zadebljanje na površini kože, to zadebljanje sada
počinje konusno da upada u, u samu dubinu kože, vrši pritisak na krvne sudove, na nervne završetke, te otuda dođe i do sekundarnog krvarenja ili nesnosne pojave boli. Ali ako ste vi na jednom redovnom pedikiru, onda će vaš pedikir blagovremeno uvideti začetak stvaranja tih naslaga na površini kože, ukloniti ih i do pojave kurijegoku uopšte neće ni doći. Ako vam je cipela tesna, normalno, ne treba je nositi jer je jasno da iza onog crvenila i blagog otoka tkiva sledi pojava jednog mehura, znači pojava klasičnog žulja koji čak nakon pucanja može dovesti do neke sekundarne infekcije itd. Kod mlađe populacije, naročito dece, vrlo često se javlja problem urastanja noktiju. I to ne samo kod strukture u pubertetu, gde zbog povećane, recimo, sportske aktivnosti, neadekvatnog odnosa prema stopalima i tako dalje, lošeg sečenja noktiju. Upravo taj faktor lošeg sečenja noktiju nam i daje jednu grupu, veliku grupu najmlađih pacijenata, to su novorođenčad. Majke iz straha da ne povrede, znači, ona nežna stopala svoje bebe, vrlo često loše seku nokte, što dovodi do urastanja i do pojave granulacije, koja vrlo često i bude praćena gnojnim procesom. Ali to su stvari, to su problemi koji se stvarno samo sa jednim tretmanom mogu rešiti i nema razloga za brigu i za strah. Ponekad i zažalim što sam žensko i onda ih varaju. I nisu sve žene iste. Konkretno govorim sad jednoj mami. Ovde su ipak muškarci Balkanci. Da poverenja nigde nema. Mi skompleksirane budale. U čemu je tajna tvog uspeha kod muškaraca? Da li je teško zabavljati se sa pevačicom, onako, po tvom mišljenju? Mislim, ovde su ipak muškarci Balkanci. Znaš, oni vole da posjeduju svoju ženu, da je zaključaju u kuću, da tačno znaju u koliko sati se gde nalazi, sa kim. U 10 u krevet, da. Šta ćeš ti posle 12 van kreveta. Ženi je mesto u kući. Tačno tako, treba da ustaneš rano, da spremiš doručak svom mužu, svom detetu i tako dalje. Nije samo pevačica u pitanju. Inače, žena kao žena je u pitanju, ti muško-ženski odnosi. Ja ne znam zašto muškarci, ne znam da li je to kompleks ili šta je, već zato što su žene u poslednje vreme postale jake, sposobne, bukvalno im niko nije, više im nije potreban muškarac kao oslonac da bi uspela u životu. Ali opet negde i uspešnoj ženi je jako potreban muškarac koji čvrsto stoji na zemlji i na koga može da se osloni. Teško je u svakom slučaju biti dečko bilo koje devojke i teško je biti devojka bilo kog dečka. Danas, u današnje vreme. S obzirom na to da poverenja nigde nema. Ali apsolutno nigde nema. Jasno mi je zašto ga nema. S obzirom na to da gledam uveče u klubovima, nažalost, šta se dešava. A znam ih puno koji izlaze i znam s kim se zabavljaju i šta rade. I kad pogledam uveče šta rade u klubovima, ponekad i zažalim što sam žensko. A da uopšte ponekad zažalim zašto živim u ovom vremenu. Da. Sad gledam se kao vidi ovu kako da. Morališe. A zašto misliš da je to muškarcima potrebno sva ta, ajde da tako se izrazim, narodski švaleracija? Pretpostavljam da na to misliš. Pa, ili su nezadovoljni onim što imaju, ili su definitivno iskompleksirane budale. Ja moram tako se izrazim. Da, upravo mislim da je veći procenat ovih koji su nesigurni u sebe. Možda nisu toliko iskompleksirane i budale, ali su definitivno očigledno nesigurni u sebe ako moraju da imaju paralelne veze. Ti si mnogo fina. Ljudi znaju da ja nisam baš toliko fina i ja ću tako da se izrazim. I da kažem iskompleksirane budale, ja to tako zovem, jer samo tako možda mogu da se nauče pameti. Ovako si mnogo fina pa neće da im dopre do glave to što si rekla. Ako mogu da nazovem da im dopre do mozga. Ne razumem samo tu nesigurnost i zašto traže ženu koja je pametna, s kojom mogu da razgovaraju, s kojom mogu sve da imaju. Ima ona tri pravila poznata. Da. A opet se na kraju opredele za neku koja ćuti, koja da, dragi, koja nema stav, koja nema mišljenje i ja zaista ne razumem. Da. Zašto je to tako? I onda ih varaju. Da. I sa devojkama koje imaju svoje mišljenje, znaju šta hoće u životu, sposobne, inteligente i tako dalje. Ali se sa ovim drugim ne usuđuju da se zabavljaju jer im je sigurnije ova što sede i ćuti. Upravo tako. Ja ne znam zašto nisu spremni na rizik. Da.
A toliko kockara. Uzmi što duša traži, sve što misliš kaži, ako moraš malo slaži. Evo sad mi Milena upravo rekla sam mnogo toga. Moram da počnem da se družim sa generacijom ovoj 86. Da. Mislim ženskom, da me ne shvatite pogrešno. Da me malo pokvare, da me prilagode vreme. Samo da me prilagode vreme. Upravo tako. Kaži mi, da li danas devojke tvojih godina i mlađe više vole da se zabavljaju sa starijim muškarcima ili su im onako vršnjaci dorasli? Joj, moram ti reći teško pitanje. Ja mogu da ti kažem iz svoje perspektive. Meni, mislim, uz dužno poštovanje svim starim momcima, muškarcima, šta god već. Ja više volim kad je neko mojih godina, što je više možda i mlađi od mene. Nemam problem s tim. Zaista nekako mi je, ne znam, ja sam veliko dete u duši i tako se ponašam u vezi, da ne otkrivam sada detalje i da ne otkrivam baš moje ponašanje u vezi, ali svakako nije onakvo kao što je na TV-u i sa svojim momkom sam potpuno drugačija i nekako volim da je približno mojih godina. Žene se brže i lakše oporavljaju posle raskida dugih emotivnih veza, dok muškarci posledice osjećaju dugo, nekada i čitavog života, pokazuju brojne psihološke studije. Uprkos tome, žene se znatno ređe odlučuju na taj korak i kada su svesne da odnos nije dobar, da je destruktivan i bez perspektive. Za mnoge od njih, veza ili brak je cilj sam po sebi, pa pristaju na život u kojem nema dovoljno ni emocija, ni bliskosti, ni razumevanja. A ako dođe do situacije biti ili ne biti, konačnu odluku radije prepuštaju partneru, ponekad ih indirektno podstičući da stave tačku i krenu svojim putem. Muškarci, iako više i duže pate, lakše prekidaju vezu, jer se, kako kažu psiholozi, njihova mačo priroda protivi konfuznim situacijama koje nikuda ne vode. Kako razmišljaju devojke o tome da muškarac obavezno mora da bude finansijski obezbeđen? Da li su sada mlade devojke onako u većini, ti se s njima i družiš, na kraju krajeva mnogi od njih su ti možda i koleginice, da li one u muškarcu isključivo i prvenstveno traže izvor materijalne sigurnosti? Meni je tu negde jako žao muškaraca, zato što su odmah u problemu ukoliko se ne desi da imaju neki dobar posao i da ne mogu finansijski da se obezbede, da obezbede devojku koja traži onoliko koliko ona traži. Uh-huh. Ako nemaju sposobnost da obezbede tu finansijsku podršku njoj, onda skreću možda sa puta i počinju da se bave poslovima koji ni malo nisu zakoniti i tako. Da. Ubiće me neko posle emisije. A šta kažu devojke? Jel one zaista smatraju da je to najvažnije? Pa, mnoge. Jel stavljaju to ispred ljubavi? Mnoge. I ispred dopadanja? Mnoge, što mi je jako žao i sve više i više u poslednje vreme počinju mene da gledaju kao budalu. I kao da nisam normalna, mislim ja možda za nekog nisam normalna, ali delimično normalno razmišljam i smatram da je normalno razmišljanje udati se za nekog iz ljubavi i želeti da imaš ljubav pored sebe ceo život, da to ne preraste posle kao u neko samo poštovanje. Ne, ja želim da mene moj muškarac voli ceo život i da ja njega volim ceo život. I ja verujem u ljubav za ceo život i može da mi se smeje ko hoće i baš me briga, ali meni je super. Živi što možeš, brže leti malo niže, da ti sreća bude bliže. Postojala je kletva, da Bog da ti Milena Ćerenić zavela sina jedinca. Zamisli. Bez obzira što mnoge mame imaju predrasude o meni i mnoge mame ne bi volele da ja ščepam u svoje kanđe njihove sinove. Što u ovom slučaju stvarno jesu mislim da želila publika. Dobro. Nije to toliko strašno, evo pogledajte. A skratit ću ih sad ovih dana. Da, znaš šta kaže, ne valja da komentarišemo nokti i ruke. To ogovara znači narodu. Neko. Da, pa da, sigurno da se sada neko ogovara, posebno sad kad je ova tema u pitanju. Posebno mame, nemojte majke, da se bojite, jer posle vas, vašeg sina, mislim, ako se ja opredelim za njega, konkretno govorim sad jednoj mami, mama, posle vas, vašeg sina, mogu jedino ja da volim onako kako treba, tako da nemate problem sa mnom, ali zaista nemam šalu na zemlju.
Šalu na stranu, ali zaista ja volim da ugađam svom dečku i volim da... Prosto jednostavno volim da se pored mene osjeća kao Bog. I onda kad ode od mene vidi da nigde više ne može da se osjeća kao Bog. I rekla si mi jednu svoju tajnu, koja nije ni toliko tajna, smeš da je podeliš i sa našim gledateljkama. Zašto ovaj... u čemu je tajna tvog uspeha kod muškaraca? Ma dajte im slobodu i gledajte ih kao bogove i to je to. Ali ne može. Pa onda bi mnogi moje prijateljice, treba imati želudac i živce za to. Mm. Treba zaista umeti voleti. Mm. Ali na pravi način. Umeti voleti i zaboraviti. Kaže Željko Samardžić, gde ponos dođe po svoje, to ljubav kofer već pakuje. Znači, kad je ponos došao do izražaja, tu više ljubavi nema. Seksolozi odavno govore da seks nije bitan samo za osjećanja, već i za celokupno zdravlje. Ako ga nema, ako je nedovoljan i redak, organizam će reagovati ženski više nego muški. Seksualna apstinencija izaziva lupanje srca, probadanje u grudima, glavobolju i druge smetnje kojima se često uzrok traži na drugoj strani. Uredan seksualni život pre svega je dobar za srce i cirkulaciju krvi. Tokom odnosa srce ima i do 150 otkucaja u minuti, što je ravno ritmu na kondicionom treningu. Ubrzani rad srca ubrzava cirkulaciju, a stručnjaci tvrde da ako se seksualni odnosi upražnjavaju 3 puta nedeljno, rizik od srčanog udara smanjuje se za 50%. Tokom seksualnog odnosa žensko telo proizvodi duplo više estrogena, što se prepoznaje po sjajnoj kosi i mekoj koži. Ovaj hormon je važan jer štiti srce i odlična je prevencija osteoporoze. Kvalitetan seks je dobar analgetik jer smanjuje bol čak 10 puta brže i bolje nego medikamenti. Uz to, seksualno aktivna osoba manje je podložna prehladama, gripu i infekcijama, tvrde stručnjaci za seksologiju. Pošto pripadaš generaciji mladih i veoma eksponiranih pevačica, lepa si devojka, kako razmišljaš o tome kada gledaš svoje starije koleginice koje se oblače mladalački, dakle, za nastupe, dakle, i nose kratke suknje i oblače se u nekom rokerskom fazonu? Da li je to tebi okej? Ili mlade devojke imaju neke predrasude i stav da to pripada samo nekim mlađim godinama? Mislim da treba da se ponašamo bar približno negde svojim godinama. Mm-hmm. Ne mora to da bude u godinu, tako, ali neka bude 5 pa i 10 gore dole. Ali da ne bude 25 i 30. Mislim, stvarno su mi neke... Mislim, ne mogu ja, to jest one mene ne mogu nazvati koleginicom, s obzirom na to da su puno starije od mene i da su dugo na estradi. Ja sam još mala bebica za sve njih. Ali postoji možda par osoba koje... Meni se ne sviđa njihovo oblačenje. S obzirom na to da imaju, recimo, nekih 50 i kusur godina, oblače se kao da imaju 20. Što možda ne bi bio problem kad bi im to lepo stajalo, jel da? Da su vitke tanke, jel? Šta misliš? Pa da... Ne znam, mislim, da li praviš tu razliku? Pravim tu razliku, ali svakako treba se oblačiti shodno svojim godinama. Čak i za show biznis. Sve to može izgledati, ja ne razumijem samo zašto ne govorimo o modi. Mm-hmm. Znači, ti si jako lepo i moderno obučena, a to nije bezobrazno kako se oblači klinka koja ima 18 godina. Da. Tako. A jako lepo izgledaš. Hvala. I mogla bi da obučeš sukicu do ovde. A zašto nisi obukla sukicu do ovde? Nije zgodna za sedenje. Da, eto. A još je manje zgodna za džuskanje, verovatno na bini gde vi nastupate. Da. Dakle, ajde, dobro, na stranu žene koje su godinama na estradi i one moraju na neki način zaista da nađu i svoje mesto i svoj imidž i da to nekako prilagode ukusu publike. Ali ja imam utisak da sasvim mlade devojke i pevačice koje se tek pojavljuju misle da je stvarno najvažnije da imaju jako kratku suknju i da pokažu sve što imaju i što nemaju. Da li ti misliš da je to stvarno potrebno? Da li ti misliš da je to stvarno važno? Mnogi od njih stvarno lepo pevaju, pa nema potrebe da toliko skreću pažnju, a čak neki od njih čak malo imaju i punije noge, pa im i ne stoje te kratke stvari. Pa da li je stvarno važno da kad ideš da nastupiš, a pevaš narodnu muziku, da mora sve da se vidi, inače nema ništa od uspeha?
sad ću reći jednu realnu, prerealnu stvar gde su meni govorili, nemoj tako da pričaš za sebe. Ne treba tako da pričaš zato što će publika tako prihvatiti. Ali jako realno. Ne znam da li si mogla da primetiš dok sam se takmičila u Zvezdama Granda, isključivo sam nosila farmerke. I dva puta su mi doneli haljenicu i to je zato što mi je stilista doneo haljenicu i htela sam da ga ubijem. A opet, nosila sam farmerke, a realno tada sam najgore u grupi pevala i opet sam uspela da prođem. Zahvaljujući nekom svom, pa oni su rekli šarm, harizma, energija, autentičnost. Ličnost. Ili što bi rekli personality. Upravo tako. Ja sam to što jesam, pitoma i besna, nisam spremna ja na promenu. Imati svoj pečat. Tako da u svakom slučaju smatram da suknja nije ono što je presudno i mislim da je, šta više, mislim da je interesantnije kad malo pokažeš, to jest dovoljno pokažeš, ali najpreviše. Jer onda si intrigantniji. Sve u životu, ne samo telo, nego sve inače što radiš u životu. Milena, još jednom hvala ti što si bila s nama u emisiji Život u trendu. Hvala tebi. Opet jedan recept za srećan život. Dva jaja na oko. A za nas... Zato što, ja ne znam zašto mi to... Za nas koji nismo ukapirali. Pa da. Posle svakog izlaska neke večere, svečane, najbolje, najluksuznije, najskuplje, ja kad se god vratim kući posle toga, ja uvek sebi stavim dva jaja na oko i ispržim. Ne ostanete gladni. Eto, put do sreće je tako jednostavno. Da, dva jaja na oko.